Odluka o izgradnji termoelektrane Kolubara B snage 2 puta 350 MW doneta je 1983. godine, a izgradnja je započeta 88. Gradnja je sporo napredovala do 1992. godine kada su radovi obustavljeni zbog sankcija protiv Srbije. U ovoj fazi je oko 40% objekta već izgrađeno delom uz pomoć kredita Svetske banke. Inicijativu o nastavku radova na izgradnji ovog značajnog energetskog objekta pratile su brojne prepreke, pre svega vezane za pooštravanje kriterijuma o zaštiti životne sredine. Po rečima VD direktora javnog preduzeća EPS Milorada Grčića, tokom naredne godine se očekuje ispunjenje svih uslova i nastavak radova. Smatram da je zbog Kolubaraca, zbog blizine lokacije, zbog ljudi koji žive na ovim prostorima, neophodno pomenuti da je pokrenut projekat, da je nastavljen projekat koji je takođe davno neko smislio, davno neko koncipirao, davno neko započeo, 80. godina, a to je Kolubara B u Kaleniću. Dakle, radovi na pokretanju nastavka gradnje termobloka 350 megavatnog termobloka u Kaleniću, ja se nadam da će započeti 2020. godine. Nemojte me držiti za reč, mnogo papirologije, mnogo komplikacija, ali započet projekat ide u dobrom pravcu i bit će realizovan sigurno. To je jednostavno u socijalnom i u političkom smislu veoma važno za ovaj kraj, jer pre ili kasnije svi smo svesni da se Kolubara B, dakle tek u Crljenima, pre ili kasnije mora skinuti sa mreže. Ono što je važno, zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću, ovaj stari objekat nećemo skidati sa mreže dok ne napravimo novu elektranu u Kaleniću. Tako da proizvodnja, odnosno bilans proizvodnje električne energije u Srbiji ne da neće trpeti, već je biti veća količina proizvedene električne energije, a što se tiče ljudi koji žive u tim krajevima i koji rade u toj elektrani, oni ne treba da brinu i njihova budućnost je ovim zagarantovana. Budućnost srpske energetike je i površinski kop Radljevo, koji će sa svojim kapacitetom od 350 miliona tona biti najvažniji snabdevač srpskih termoelektrana u narednom periodu. Kako je rekao Grčić, otvaranje kopa je iduće nedelje. Sredinom 70. godina, tačnije po zvaničnim papirima 1976. godine, neko je pismen stručan, neko ko voli ovu državu, neko ko je voleo Kolubaru i elektroprivredu, koncipirao, dakle, 1976. godine koncipiran je kop Radljevo. Verovatno je milion puta bilo priče da se taj kop otvori, međutim, i polje, i izmeštanje Ibarske magistrale, i kop Radljevo, i još mnogo toga uradili su ljudi koji su naši savremenici, ljudi, većina tih ljudi je ovde, rade i danas, neki ljudi su u penziji, ali ono što je bitno, kop Radljevo sa svojih ispitanih i sigurnih zaliha u visini od oko 350 miliona kubika je sprema za otvaranje i u toku sljedeće nedelje ćemo ga zvanično pustiti u rad. U rudarskom basenu Kolubara se godišnje proizvede oko 30 miliona tona uglja, što je 52% ukupne električne energije u Srbiji. Zalihe uglja u Kolubarskom basenu su 2 milijarde i 100 miliona tona.